Dobrodošli na novi video. Danas ćemo ja i Anđelko tražiti selo. Andrija, udari malo. Dobro je! Dobro je, ubij me bolo. Dobro je, Andrija, nemoj još udarat. Nemoj. Andrija, evo ga! Stani, polako, Andrija. Čekaj meni. Spor si ko baba. Dobro, sačkaj, polako. Čekaj i mene. Andrija, imaš šta hrane i nemaša? Nemam. Samo malo. Andrija! Čekaj. Čekaj meni. Dobro. Andrija, uđi nešto, Andrija. Vam gdje ti je crafting table. Uđi nešto. Ja? Gdje ti je crafting? Čekaj. Uđi u crafting table, tu. Budi tu 10 sekundi. Da ti nešto pokažem. Uđi u crafting. Ne da me udariš. Neću te udar sigurno. Neću Bogam te udarit. Ali Uđi našli nešto smo da ti već. pokažem, Andrija. Uđi. Je? Uđi nešto. Jel ovo? Je. Ne ovo. Ostav tu piramidu, Andrija. Ovo piramida. Pa još šiš neki ide. Evo možda nađemo nešto unutra. Šta ću naći? I ako hoćete da tražimo da pravimo dvorac, ostavite like i subscribe. Andrija, pomozi mi. Nemoj da me udario, nećeš igrat. Nemoj da me udari, Andrija. Nemoj da me udario. Izvini, nisam niš pokupio. Mislio ti rekao... Hvala, Andrija, što smo udario bola, Andrija. Sad brzo hodam. Čekaj. Brzo hodam. Čekaj me tu. Andrija, čekaj me tu, nemoj da dođem. Čekaj, izbrišem ovo. Moj svijet. Čekaj me sad tu. Hvala, Andrija, što me udari bola. Znaš li kad sam sad brz? Molim te. Sad. Traži ti okolo, a ja ću vam... Čekaj. Ti traži okolo. Nije ništa. Još. Traži tu okolo, bolam ti. Ne! Šta je? Ništa, dobro je, ništa. Ništa. Gdje si ti? Traži okolo. Ti Traži okolo. Evo! Izvinite što umrao sam. I sad ne mogu te naći, Anđelko. Sad čekajte, ljudi. Evo sad sam našla Anđelka opet. I Anđelko pao dole i sad moram ga... Reci. Šta je to? Šta se osvjetilo? Šta je bilo? Pao i ja dole. Sad je tu jedan blok, Nemam blokova, Andrija. A šta je to u rucima? Pijeska nemam i kamena malo. Sam bio onako. Nemoj me udariti. Neću. Svin. Šta sam udario? Nisam Boga. Mrtav sam. Joj, ja šta sam radio? Pijesak te ubio. Evo nas opet. Sad smo našli jedan bibi zombi na pauku i mene ubio kroz jedan. Mene ubio 100 puta do sad. Ja. Joj, eno ga opet. Opet? Opet. Eno ga gore. Čekaj. Čekaj da nađem se. Evo pauka opet. Jedan pauk. Uj, ona se pobio, Andrija. Ubi to pauka, Andrija. Joj, evo ga opet, Andrija. Kog srca ima? Andrija, ma ima 100 čovjek srcova, Andrija. Ne, ubij me. Te ubio? Ubio me opet. Čekaj. Gdje te ubio? Evo me vam gor. Tamo gor. Ne, Andrija, nemo doći tam gor. Što? Ubit će te bolan, Andrija, čekaj me tu, Andrija. Čekaj. Gdje si ti? Čemu? Eto te. Hajde, čekaj me. Hajde malo brže. Čekaj, bolan, sačkaj, vrati se vam, Andrija. Hajde malo brže. Jesi gladan, Andrija? Jesam. Ti gladan, Malo. Andrija, od tebe će ubit začas čovjek. Alo, A, što sam udario? nisam. Čekaj, Andrija. Može se ovo jest? Sam da vidim. Koji? Ne može. Ti je bombona, ostav to. Ha? To ti je bombona. Andrija, džer tamo.
Gdje je vrata? Piramidu, idi vidi Hoćemo- piramidu. Nešto? Sve je u piramidu, ali ne znam gdje je vrata. Tu su negdje vrata. A evo ih, našao sam. Ali našli smo nešto. Je... Pimli. Kako si umro, Andrija, ponovo? Čekajte dok nađem. Ne, ajde kreni Andrija, ne moraš, snimaj sam i kreni ponovo. Snimaj i kreni. Hajde, sad ću doći kod tebe, Anđelko. Ajde, požuri. A gdje si umro, Andrija, ponovo? Ha? Gdje si umro ponovo? Ono gdje si ti nakopao one stvari. A, tamo je piramida. Vidim te kako. A opet ono gdje je umro ovdje, ovo je rupija. Tu. A što si napravio tog duboku rupu? Pa nisam ja tako da napravljena Yes. sama rupa. Gdje si ti, Andrija? Ja me dolazim kod tebe. Ajde. Izubio onaj zombi. Nisam tu su neđe. Oko piramide, pa da te ne ubiju ponovo. Jebot, neš me udari. Pazi, uopće te volan zombi ponovo. Čekaj. Gdješ za mnom bolan Andrija odmah? Traži nešto u piramidi. Odmah sad mogu drveta. Ne, šta radiš tu? Sad briga, odmah sad mogu drveta. Andrija, zašto to radiš? Sad te ubi. Alo. Samo moj drvo. Sad došao kod mog drveta. Tate. A nismo imali mača, pa nas zato ubio sam ti 5 puta. Moramo napraviti. I selo sam ugledao negdje gore, negdje. Bogat. Da, a mislim da ja sam Bogat. ozbiljno gore negdje. Negdje gore. Sad ću nakopati. Ja sad Hvala imam. Andrije na jednom drvetu. Ja imam 7 drveta. Ne udaraj me. Eno opet creeper tamo gore. Mrš. Eno. Aj daj da eksplodira, daj vidimo. Aj daj Andrija, odmah Andrija. Sad ćete vidjeti. Odmah, Kako? gledajte kako eksplodira. Super. Ajde, Baby creeper. Sponce Anđelko. Mrš od mene. Andrija, prati me Creeper. Znaš što sam ovčan? Andrija, prati me Creeper, Andrija. Sad čao. Andrija, stavio. 3 drveca! Ne! Puko je. Dobro, Andrija, hvala vam drveću, Andrija. Mrš. Ako ne znaš odakle im ovu Andrija Golda, našao sam u pećini. Golda. Ono, gdje si? Da. Nije u pećini u ovoj, kako se zove ovoj? Piramid. Ja, piramid. Ajde da nađemo goš selo negdje. Ajde. Vjerojatno da ima. A ja imam već jedan vun. Dobro. Sam da napravim sebi. Vid koliko je istično. Vid koliko sad imam pjesak. Hvala na još jednom drvetu, Andrija. Boga. Napravi ime mač, da ako dođe zombi ili tako. Ja, mač. Nemam, Andrija, dovoljno ničega, ni sebi za mač. Ne mogu ja sve ništa, Andrija, napraviti. Ljudi, vidite koliko imam pjesak. Koliko imaš pjeska? 20. Andrija, da vidiš nešto u mene? Što sam napravio sebi? Gledaj u mene, Andrija, sad, gledaj u mene. Da vidiš Alo, nešto. napravi Gledaj mene. u mene, ne, gledaj u mene. Gledaj, 3, 4, sad. Zlatni čest. Znaš, nemoj. Anđelko, neću igrat sad s tobom. Nemoj me udarat, imam Andrija čespit, Andrija puknit će mi čespit, Andrija puknit će mi čespit. Sad skinit će ovo, puknit će mi čespit. Napravi ime neš. Neću. Jesi čuo? Nemoj me udarat. Andrija, nemoj me udarat. Nemoj. Andrija, uzet ću gold mač, udarat ću te. Andrija, uzet ću gold mač. Šta je? Uzet ću zlatni mač. Nemoj nervirat, molim te. Uzet ću zlatni mač.
To je bilo za video. Stani Andreja, gdje si Andreja? Da te nešto pokažem. Čekajte. Stani Andreja sam. Stani Andreja, mam te. Ja? Stani, odvam sam. Gdje? Iza tebe, bolan. A. Vam sam iza tebe. Jel vidiš Andreja moj chestplate? Vidiš mi Ja. chestplate? Jel vidiš mi chestplate? Jel mi Alo. vidiš chestplate? Gdje si ti to Andreja? Odvam Andreja, nešto da ti kažem. Odvam Andreja. To je to bilo Ne, za video. čekaj Andreja, nešto sam da ti pokažem. Stani, bolan, neće u To je bilo za video. Andreja, stani, neće. Ostavte like i Neće, Andreja, subscribe. stani. Ćao.